Nakon muzike vreme je da malo pričamo o pisanoj reči. Tako dakle, je. U Nišu je u toku 57. sajam knjiga i grafike. Nakon dve godine pauze u Hali Čair prisutna su 52 izlagača sa delima iz nove i stare književne produkcije. Više od naše Dragane Cvetković. Dragana, sajam se održava pod sloganom Čitanje je zlato. Kakvo je interesovanje Nišlija za pisanu reč? Koliko tu zlata ima? Da, ima mnogo zlata ovde u Hali Čair trenutno. Ako vam kažem da je Niški sajam knjiga jedan kultni događaj na koji Nišlije idu, da li kupovali knjige ili ne kupovali knjige, da li čitali ili ne čitali, prosto Nišlije dolaze na sajam knjiga. I možete misliti koliko je ovaj sajam knjiga nedostajao tokom pandemije. Velika je posećenost, ima i mladih i starih. Trenutno se štandovi pripremaju za otvaranje, pošto sajam knjiga počinje od 10 sati, a do tog trenutka mi ćemo razgovarati sa direktorom Niškog kulturnog centra, Srđanom Savićem. Ovo je ustanova koja je najzaslužnija što Nišlije konačno mogu da dođu na sajam knjiga i da onako kako su navikli kupuju, gledaju ili šta već. Tokom prethodne dve godine nije bilo moguće organizovati sajam i ljudi su se uželjeli. Bila je epidemija korone, bilo je problema kada su zatvoreni prostori u pitanju sa velikom posetom, ali prebrodili su sve to i sada ponovo imamo prilike da organizujemo u sportskoj hali Čair ovaj sajam, gde se on već duže vreme, najmanje 20 godina, po tradiciji održava. Ranije je bio na nekim drugim mestima, poseta se tokom godine menjala, dakle, bilo je više ili manje posetilaca, ali uglavnom sajam evo postoji već 57 godina, što pokazuje da je to jedna vitalna manifestacija koja privlači pažnju Nišlija. Do sada je oko 7000 Nišlija već došlo na sajam i očekujemo da ćemo do kraja imati sigurno 15.000 posetilaca, najmanje. Što se tiče onoga što se ovde može videti, vrlo je raznovrsna literatura u pitanju. Imamo 60 štandova sa otprilike 80 izdavača koji su raspoređeni različitim štandovima. Ove godine smo bili malo blaži kada su kriterijumi u pitanju jer smo se trudili da sajam ponovo vratimo na stare staze slave. Naravno, tu se vratila i dodela nagrada sajamskih. Ona nije novčana, ali je u kvadratima. Da obrazujemo naše novosađane. Tako je. Presad mudrosti je ta jedna od glavnih nagrada gde je Prometej dobio nagradu za kompletnu izdavačku produkciju. To je izdavačka kuća koja je veoma reprezentativna, gotovo svake godine u konkurenciji za nagradu. Ovo je već ko zna koji put da Prometej dobija nagradu ovde, jer kada napravite stručni žiri, kada on malo obiđe štandove, Prometej uvek među favoritima i to je dobro, znači da se neguje ozbiljna literatura i to smo mogli da vidimo, naročito kada se pogleda ona edicija koja je rađena zajedno sa RTS-om o Srbiji u Velikom ratu. To je zaista nešto što je par excellence jedan od najvećih izdavačkih poduhvata u istoriji našeg izdavaštva. Dakle, da pomenemo i ostale dobitnike. Da, recimo tu je dobili Geopoetika za ediciju, pa i za pojedinačno izdanje Hera. Među ostalim dobitnicima su nagrada Inicijal i Otisak, tu su znači i Vulkan, tu je i od Lom, jedan od izdavača. Dakle, svaki smenjuje se reprezentacija izdavača ovde, uvek ima i nekih novih koji dobijaju ove nagrade i to je lepo, pokazuje da postoji jedna vrsta zdrave konkurencije među izdavačima i da se svi trude da budu što bolji reprezentativni kad dođu ne samo na Beogradski, nego eto i na Niški sajam. Kako bismo pozvali novosađane da dođu na Niški sajam? Šta bismo im posebno preporučili? Kada je u pitanju Niški sajam, prvo dobra je atmosfera. Ljudi vole zbog te dobre atmosfere, zbog dobrih odnosa između izlagača i nas kao organizatora i zbog toga što je veoma dobra poseta i bez obzira na te priče da kupovna moć na jugu Srbije nije toliko velika i ozbiljna, mnogo je njih koji kupuju knjige. Evo, juče smo imali prilike da vidimo, što je posebno iznenađenje. Nikada nije bilo ovoliko dece na sajmu kao što je bio juče kad je bio Dečiji dan. Recimo, bile su deca predškolci koja su na nekim štandovima baš kupovala knjige, imale su neke svoje džeparce. Prema tome, ne samo da se navikavaju na ovaj ambijent i da jednog dana budu nosioci, da li će biti izdavači, pisci, stvaraoci, naučnici, daj Bože da bude tako organizator i sajma, oni su već sada kupovali neke slikovnice, stripove, male knjižice, što znači da ta deca vole da čitaju, imaju nekako interesovanje kad je čitanje u pitanju i to je dobro za budućnost ovog sajma, a i čitave naše kulture i civilizacije. Hvala, Srđane. Eto, sa ovom lepom informacijom završavamo ovo uključenje i sa porukom Čitanje je zlato. Dakle, ima nade za nas.
Dragane? Hvala Dragana, hvala na ovom javljanju. Eto, iz Niša, uvek sa radošću dočekamo vesti i aktualno dešavanje, naravno, iz vašeg grada, tako da... Eto, nadamo se da ćemo uskoro i otići do tog Niša. Tako je, da, topla preporuka, ovaj 57. sajam knjiga. Da,